Pozdrav svima i dobrodošli nazad na kanal Spoznaja 369. Moje ime je Dragana, nalazim se na Floridi. Dole u opisu, ako pogledate, imate sve moguće detalje ako vas nešto zanima. Inače, kanal je zasnovan na jednom drugom uglu sagledavanja na dešavanja koje se dešavaju u celom svetu, koje se dešavaju nama. Najviše akcenat stavljen na spoznaju sebe, jer time, kako sam ja zaključila kroz svoje dugogodišnje iskustvo, rad sa ljudima i tako dalje, shvatila sam da dosta stvari je nebitno i da se sa dosta stvari mi bavimo i potrošimo i vreme i energiju, a realno treba da se bavimo samo sa sobom i da smo odgovorni samo za sebe. I jednom kada spoznamo sebe ko mi zaista jesmo, svi problemi, kako bi rekla, nekako nestaju, jer onda na tom samo spoznam zaista, jer što više iskustava i što više interakcije u ovom životu dovodi u stvari do samospoznaje, i što pre i bolje sebe upoznamo i sagledamo, onda imamo, kako bi rekla, taj neki kapacitet da sebe stavimo u određeni balans, u određenu vrstu mira, u određeni krug, odnosno zen, ako ste čuli, mislim da jeste. I time, kako bi rekla, možemo da postojimo u ovoj ravni, a da imamo višu svrhu, višeg ja, ne samo onog nižeg animalnog životinskog, nego ta dva da pomirimo i da prihvatimo da možemo da ovde na zemlji isto živimo taj viši koncept, ne samo taj niži. Inače, kao što sam rekla, dole u opisu koga zanima, imamo par tih mreža i platformi kao i svi u današnje doba, što ćemo i pričati danas. Welcome everyone to channel Know Thyself. You can follow this channel in English, and then if you speak any other language, once you click CC, it's gonna give you option auto translate. Over there you're gonna find your language and you can follow this channel in your language throughout the whole world, which I'm very proud of myself. Današnja tema jeste slobodno ropstvo, ili šta ste tražili, to ste dobili sada. Kao što sam rekla, znači, bez obzira na naslov teme, bez obzira što je to možda nešto što se provlači, svaki drugi kanal ima sličan naziv ovih dana. Ovaj konkretno YouTube kanal Spoznaja 369 se bavi sa višeg nivoa, sa što svesnijeg nivoa, sa što više samospoznaja u svakom, kako bi rekla, u svakoj temi. Jednostavno ne postoji tema koja ne može da se sagleda iz tog jednog ugla ili više različitih. Rekli smo da postoji svesni deo, malo da se vratimo na ranije teme. Postoji jedan svesni deo. Ja sad ovo svesno ovde i želim i hoću i radim i snimam trenutno vam ovde za YouTube. Pričam ovaj moj divan ekran ovde. I to je jedan svesni deo. Sada ja mogu svesno da napravim radnju, da kažem ok, stani ovo, kreni, promeni, šta god, i to je iz svesnog dela. Sada sve ostalo, jer je nemoguće kontrolisati nesvesni deo, dosta ljudi provede ceo život iz nesvesnog dela, da u toga uopšte naravno nisu svesni i rade programe nesvesnog, što i mora da se odrade da bi se potrošili. I zato je jako bitno biti svestan, osvešćivati taj nesvesni deo i sarađivati, znači uporedo raditi, jer oba će da rade, oba tu jesu, samo ako vas vodi nesvesni, to je kao neki pilot, ona navigacija pilota iz senke za koga vi ne znate, i obrnuto ga osvestite, onda znate da postoji taj tamo negde pilot iz senke koji igra vašu igru na mesto vas.
Kad ga osvestite, onda nije dovoljno samo osvestiti, treba raditi na tome. Nekada mi jesmo svesni šta ne treba da radimo, ne znam, ne treba da pušim, ne treba da pijem ili treba da vežbam više, mi sve to znamo iz svesnog dela, ali dalje ne stavljamo u praksu, znači tu nastaje ta borba, tu onda ide, ne znam, disciplina, volja i tako dalje. Zašto je to bitno za današnju temu? Za današnju temu je bitno zato što mi ulazimo savršeno zahvaljujući psihologiji i kao što smo rekli, znači ovaj kanal ima dosta stvari, ako vidite, koje se ponavljaju svesno i nesvesno, dualno, crno, belo, frekvencija, znači jako bitna stvar kad se radi na sebi, radi se i na frekvenciji koja naravno oscilira. Ako ćemo najlakši primjer uzeti gore dole, znači nekada ste tužni, nekada onako jednostavno mirujete, tihujete, pasivni, a nekad ste puni energije, nekad jednostavno želite da radite na sebi, da podignete određenu frekvenciju i da odradite određenu promjenu u vašem životu. Znači sve su to određene komponente. Sada kada sam ja svesna i kada rukovodim sobom, zato je ta spozna 369, koju sam ja tako nazvala kanal, jako bitna, onda vama ne može niko ništa da podvali, da vam podmetne, da vam stavi povez na oči, ne može da vam radi onaj čuveni gaslighting, maglu, znači neko priviđenje da vam prodaje nešto što nije, da ja sad pričam kako ovo nije olovka, nego je kako ne znam šta sve ne, ili kako ovo je jedna čarovna olovka pomoću koje ćete vi da letite jednog dana. Znači onda ne može da se radi taj gaslighting, da vi počinjete da sumnjate u sebe i da verujete onom drugom ko vam priča tu priču. Ne kupujete ništa što vam ne čini ono kritično razmišljanje, pa čekaj kako je to moguće, šta ova priča, kako olovka, mislim, ono, kad svi znamo da su olovka, mislim, onda se pali to kritično razmišljanje i onda ostajete na svojim nogama svesno i na lepi kulturan način kažete, pa dobro, ja verujem da je to olovka koja će da leti i bla bla bla, ali hvala, ja nisam zainteresovana za to i idete dalje svojim putem. Odnosno, ostajete na frekvenciji koju zastupate, ne silazite sa nje ni po koju cenu. 2019. 2020. su pravi primjeri kako je onaj mass madness, ono totalno masovno ludilo, neko se pojavio ovako na televiziji, koja je to moć, znači ono prosto ne mogu da verujem. Neko se pojavio ovako na televiziji i rekao da, ne znam, vlada to i to i mi smo svi poludeli uzduž i popreko. I to tako nije rađeno podmuklo, nije rađeno, kako bi rekla, onako da se ne zna iza kulisa, pa da nam se polako to podvlačilo. Ne, ovo je bilo brutalno, ono, znači bukvalno među rogove, što bi rekli, pravo na televiziju, vlada to i to, svi se zatvaraju kućama, sve ovo, perite se, stavljajte maske, čuda, šta sve ne radite. I mi smo to radili. Znači mi smo to radili. Kažem, posle neki su malo krenuli da razmišljaju, pa su počeli da sabiraju da 2 i 2 ovde nisu 4, a ovde odjednom jesu 4 i, kako bi rekla, dozvoli su se k sebi i jednostavno su uzimali sve sa rezervom, što se dalje plasiralo povodom toga. Ali, ja kažem isto, nemam nikakav problem da priznam da sam uzela to tako zdravo za gotovo na početku, da sam isto išla ko ninja u prodavnicu, ono sa povezima, skidala se tu ispred vrata sa alkoholima i čudima i ne znam, nekim gluposti. Nemam problem to da priznam. Jesam. I to je trajalo i onda u jednom trenutku kada se upali taj svesni deo, vi kažete, čekaj, pa da li to stvarno radi tako? Počnete, ups, kada te uplaši svoj sopstveni telefon koji sam zaboravila da ugasnim. Jer nisam navikla, uglavnom ga držim. Ovo je bio presek. Krenete to da razmišljate, onda se pali jedan deo onaj zdravog razuma, gde on kaže, pa dobro, ako stvarno jeste ta bolest, ako ima tu jačinu i tako dalje. Zašto sam današnji video i zašto toliko pričam sada o tom svesnom i nesvesnom? Zato što je to krucijalno za današnji video. Današnji video se zove Slobodno ropstvo.
to smo dosta puta govorili i trebate da zapamtite samo jednu jedinu stvar. Jednu, ništa više. ESO. Jednu stvar. To je da po svim tim knjigama, Biblijama, po univerzalnom zakonu, što ima istine, znači nije sad ta knjiga baš pisana, ima tu i dosta istine, samo trebate da proberete šta jeste, šta nije i da povežete neke stvari i da zaista vidite šta je pisac hteo da kaže. Kao kad ranije u školi daju pismeni zadatak, ja sam cigla u zidu, ne znam, pišite o proleću, taj neki rad. I sad 30 đaka, svaki je to doživeo na svoj način. Jedan će pisati o problemima u porodici, drugi će pisati kako se zaljubio. Znači, svako će vidjeti određenu sekvencu sebe u tom nazivu. Ja sam imala profesora iz srpskog, baš srpsko-hrvatskog tada, književnosti, ajde nazovimo, i on je tako bio vodolija, jedan tako čudan, baš je bio čudan, totalno je bio čudan. I tako je zadavao neke teme, kao tema je baš tako, te se sećam, i kao, pa šta da pišem, pa kao, kako ne znam šta da pišeš, kao, pa piši, ti si cigla u zidu tamo u proleće, i svako, i on je posle čitao to, svako je uradio sopstvenu projekciju šta mu se dešava u tom trenutku u životu i to je aplicirao, naneo na sve to. Da se vratim na temu. Znači, zašto je to bitno? Bitno je zato što pojam se menja, sve se menja i ranije kada se priča o ropstvu, mi sad zamišljamo tamo neke ili jadne zatvorene životinje u kavezima ili neku pijacu sa robljem, ne znam, pre 100, 200, 300 godina i zamišljamo bukvalno onako kako je to prezentovano na filmovima, da neko može da dođe da kupi poslugu ili roblje ljudsko, znači čoveka, da porobi, jedan smatra da ima pravo nad drugim čovekom zato što je niža vrsta ili rasa u tom trenutku u umu tog čoveka i bukvalno ga je vezivo lancima i prodavao na nekoj pijaci tamo sa belim robljem. I šta se tu dešava? Tu se dešava da je to ostalo nama, da je to koncept roblje i ropstva. I onda vi kad se okrenete oko sebe danas, niko živ nije porobljen, svi smo slobodni. I zato je naslov danas slobodno, učinu još jedno, slobodno ropstvo. Zašto slobodno? Zato što današnje ropstvo koristi svu moguću tehnologiju, svu moguću psihologiju, sve moguće zakone, ezoterije, metafizike, čega god hoćete, da nas porobi. Jer ako vi ne vladate sobom, ovo na čemu se moj kanal 99,9% zasniva, spoznaja sebe. Ako vi niste spoznali sebe, ako vi ne vladate sobom, ako vi ne znate ko ste vi u situaciji 2019. 20. Ako potrčite da primite to u svoje ramena ili ako ne, mislim šta god, uopšte nema suda, ko ste vi zaista u celoj toj priči? Ako vi ne spoznate sebe i ne upoznate sebe, onda niste slobodni. Samo spoznaja, spoznati sebe, donosi ogromna krila, ogromnu slobodu, jer onda ste vi svoji. Onda ja mogu da prihvatim sve svoje mane, ja mogu da kažem ovo je moja mana i ja je prihvatam. Ako mi zaista smeta i ako treba da radim na njoj, radit ću da je korigujem. Jer nije sve tako crno na belo, ne treba na svim manama da se radi. Sa nekim manama naučite da živite jednostavno, nisu toliko strašne. Tako i u partnerstvu, ljudi znaju, znači dobro, to je nečija mana ili vaši prijatelji ili bilo ko na poslu, imate plus minus, ovaj posao mi se dopada zbog toga, toga, na ovom poslu mi smeta to i to, ali to nije strašno, mogu da pređem preko toga i preko toga treba da pređem, znači nije vam bitno do te mere. Tako i ovo. Kada upoznate sebe, jednostavno više, onda postajete svoj gazda i više ne možete nikada da budete ničiji rob. Ono što se danas dešava je slobodno ropstvo, vrhunac slobodnog ropstva i mi ćemo doći do te jedne piramide, do kulminacije kada jedan čovek misli da na osnovu bilo čega
u njegovoj glavi može da porobi drugog čoveka. I uradit će to na sve moguće manipulativne načine. Vas niko 2019. nije vezao u lance, nije bičevao, se tako kaže, nije vas maltretirao, nije vam stavio pištolj u glavu, ništa vam niko nije radio 2019. da vi idete da nosite maske, rukavice, da primite to što ste primili. Niko vam to nije radio. Niko nije išao od vrata do vrata sa puškom i da kaže izlazi napolje, moraš da... Niko, niti će ikada raditi. Zašto? Malo pre sam rekla, zapamtite samo jednu jedinu stvar. Ako hoćete to kroz knjige, najlakše kroz knjige objasniti. Kada je Bog napravio svet ovakav kakav jeste i nas u njemu i po redosledu kako ide prvi dan, drugi dan, 7. dan, i kada se desio pad palog anđela, moj izraz za to je pali anđel, time kažete da je samo neko posustao na svom putu, da je to neko samo pao, i kada kažete pao, taj neko ko je pao kako dole, može da se uzdigne i gore, znači on je samo pao i ništa više, vi padnete sada, uzdignete se, podignete se, šta god. Kada je pali anđeo pao na zemlji, kada je odlučio tu da ostane u toj materiji, da vlada materijom, Bog svevišnji, kako god hoćete nazovete, viša sila, univerzum, balans dobra i zla, crno i belo, nije dao palom anđelu nikada moć da vlada nad čovekom. To je sve, tu je ključ svega. To treba da zapamtite kao, ne znam, da vam je non stop u viziji. Kada je pali anđeo pao, ta navodno loša sila, loše, demonske, nazovite kako hoćete to, kako vam je lakše da nazovete, kako god vam je lakše da vi mislite, ta neka mračna, nazovite imenom koji god vi, dok ne saznate pravu, dok ne dođete na pravu stvar, da taj pali anđeo je u vama, između ostalog. Znači, Bog nije dao da pali anđeo, da mračna sila vlada čovekom. Rekao je, možeš to i to. Najlakši primjer mi je Isus u pustinji, kada je seo, pa je napravio krug, pa je zatvorio svoje energetsko polje, između ostalog, i seo je maltene u meditativnu isto poziciju, i onda je došao na iskušenje, bio iskušenik za moć, ne znam, za dukate, nešto god da je bilo, za pare, za, ne znam, zaista i nebitno u ovom trenutku. Znači, pali anđeo, ta mračna sila, nikada nije dobila moć da može vas da pokori i da može da vlada vama. Nikada. Jedino šta može, i to je najbolji izraz koji ja isto dosta koristim, lukavost, da vas nadlukavi. Zašto? Na vaše slabosti, na vaše strahove. Jer onaj koji je u Bogu, taj nema izrazite slabosti. Znači, dokle god smo ovdje imat ćemo slabosti, imat ćemo mane, imat ćemo neke strahove. Ali dokle god to nije u intenzitetu, da ćete vi da delate na osnovu tog svog straha. Normalno je da se pojavi strah. Sad je, ne znam, ponoć ovde, 3 sata je, ja sam, ne znam, sad sama kući, neko kuca na vrata. Logično da će u jednom trenutku normalno, najprirodnije da se pojavi neki strah, ja, pa ko je sada? Logično je, jer to je sve, nije ustaljena rutina, znači to je nešto van te neke rutine. Ali kada vi dođete u razum pa kažete, pa dobro, ajde da vidim, da pitam prvo ko je, spremna sam, ne znam, da zovem, pa šta god, znači nebitno je, onda ste vi opet nazad u svom balansu, kada ne reagujete strahom, kada ne produbljujete svoj strah i kada ne reagujete strahom na svoj strah. Da se vratim na slobodno ropstvo. Znači, zapamtite samo jednu stvar. Univerzum, sila, taj ko vas je stvorio iz najveće kreacije i ljubavi ovde na zemlji, nije dao tamnoj, mračnoj sili da vlada sa vama. Ali je dao kapacitet lukavosti da lukava sila, da tamna sila može da vas nadlukavi. Raznim metodama, možemo da kažemo manipulacije. Umrećeš, pojavilo se ovo,
idi primi to, to i to. Opet kad se podigne na mnogo višu frekvenciju, ovi koji su radili šta god da su radili, su trebali to. Ima jako puno ljudi koji je i napustilo realm, koji je obolelo te bolesti i tako dalje. I to je trenutak kada treba. Ali mislim na ove neke druge stvari slobodnog ropstva gde smo se mi pretvorili polako, ali sigurno. Ovisni o mreže, ovisni o telefone, ovisni o čemu god hoćete mogućem. O tuđem razmišljanju smo postali toliko ovisni kako izgledaju svi ti ljudi na tim mrežama. Ovo je jeo ovo i ako nije jeo neko dobro jelo neke, ne znam ja šta god vama jeste dobro jelo, to mora da slika pa da prezentuje tamo. Svako se takmiči u nečemu, znači zalutali smo totalno, ja ne znam da li možemo još najvjerojatnije da. I to se zove slobodno ropstvo. Postali smo nesvesni, zašto sam na početku pričala o nesvesnom. Ako vi niste svesni vašeg trenutka, da vi kažete sad svi jedu rakčiće, ja neću, jednostavno ne jede mi se, zašto? Mislim, morate ostati svoji, morate ostati autentični i ne voditi se tom masom, jer to je ta lukavost. Postali smo totalno, ja ne znam, iz dana u dan, ne znam što još može da me iznenadi, da li čitam vesti tamo nekada, prođem i tako, ili mi neko kaže iz domovine tamo ili i ovde gde živim, to su sad postale neke kreacije, ne znam ko su ti ljudi, to su neka polučudovi što više nisu ljudi, znači to se sad pretvara u jednu morbidnu kreaciju, ako tako mogu da nazovem. Znači, nijednog trenutka, zato je bitan rad na sebi, rad na svojim senkama, rad sa precima, karmički otisci i tako dalje, raditi na sebi, jer vi kada radite na sebi, jednostavno ne može niko da vas načini robovima. Postali smo slobodni robovi. Mi trenutno mislimo da smo slobodni, a mi smo sve ovog trenutka nismo slobodni. Kad ovaj GPS zna sve, kad ovaj kompjuter zna sve o vama, ako zaista krenu na totalnu digitalizaciju da ukinu taj keš i sve, pa mi nećemo imati nikako nula pravo glasa. I to se nije desilo preko noći, na tome se radilo, na kamerama, na svakom ćošku, na ovome. A ne možeš sada više kao nema papira, ja sam išla u banku, kako beše, hoće da ukinu papir, pa sad na telefon ti pošalju link gde ćeš da ubaciš PIN ako podižeš pare preko onog telera tamo. I onda kažem, čekaj, pa šta sam zaboravila telefon slučajno kući, mislim, nema telefona, nema, brate, para, ali realno, ako ne znam taj PIN, recimo, jer ima 1000 tih lozinki, ja ne znam, još sam se pogubila s tim lozinkama, za šta god se uhvatite, evo za posao treba se logujem u neke aplikacije, aplikacija ima GPS, koliko ste daleko od posla, neke budalaštine teške, poslednje, znači ne znam šta još, ulazimo iz nesvesnog dela. Znači, ja sam recimo toga svega svesna i ja igram tu igru dokle ona meni ne škodi. Znači, bitno je ostati svestan da vi kažete ovo sad moram da ubacim ovaj PIN na svoj telefon da bi dobio pare, ali mi se to ne dopada, to ne želim i to ne podržavam, a nemate više izbora. Znači, vi ste ušli u slobodno ropstvo. Ako se ukine keš, nije više pitanje ako, nego keš se ukida, to mu nema dalje odatle, onda ćete biti 99,9% slobodni robovi. Sada, pošto postoji ta više promisao, ta univerzalna sila ljubavi, Bog, univerzum, naš kreator, kako god, boginja, kako god hoćete da nazovete, neće dozvoliti. Čim još malo izađem iz tog balansa, nastaće ili totalno komešanje dok se ponovo ne vratimo u balans, ili će nastati poništenje, pa će energija menjati oblik, nema dalje odatle, znači to je meni jasno, ja to tako doživljavam. Jer koliko dalje sada može da ide to slobodno ropstvo i ko to želi toliki, kako bi rekla, primat nad nama. Mislim, onda šta sa nama? Jedan čovjek želi da vlada svima nama, mislim, ne razumem čemu je, uopšte ne mogu da shvatim taj koncept vladanja čoveka nad čovekom, dominacije i tako dalje. Ne vidim potrebu, ali hoću da kažem da sa svim mogućim nesvesno, polako ali sigurno smo vremenom sklizli u slobodno ropstvo. Niko ovog trenutka ne može da kaže da slobodno. Kogod da živi u jakim nekim sistemima,
Ovi što žive na nekim ekoselima i što se teše da će oni biti slobodni, nažalost moram da vas razočaram. Kada padne ceo veliki sistem, kada padne matica i kada matica krene da komeša, taj odjek će se osjetiti i po tim, kako bi rekla, selima ili eco community, znači bilo gde. Niko neće biti, svako će biti dotaknut. Ne postoji osoba koja će u padu tog sistema biti pošteđena. Da li vi ćete biti, da li će prvo ovi u gradu doživjeti tu transformaciju, a vi ćete tamo u nekom eko zabačenom selu na planini doživjeti kroz 6 mjeseci, ali svi će doživjeti tu transformaciju jer je ona neminovna. Znači, ja isto igram tu igranku, ušla sam u tu priču, ali idem dokle meni odgovara. Taj trenutak kada prestane zaista da mi odgovara, ja ću prestati. I sad zamislite kada bi svi mi tako razmišljali, da kažem dobro, ajde, nek ubacim još ovaj pin ili nek ubacim ovo, nek ubacim ono. I u jednom trenutku kada stvarno oduzima totalnu vašu privatnost i totalnu vašu slobodu, da vi kažete, ovdje sada stajem, ovdje dalje odavde neću, ovo mi se stvarno više ne dopada i to neću. Zamislite kad bi svaka osoba na planeti, da neka bude i 55%, nas reklo, više ne podržavam. Znači, taj sistem koji to radi ne bi više mogao i on bi pao. Tako će univerzalna sila odraditi svoje, hteli mi to ili ne, ali bitno je da mi radimo na sebi. Tako da ja ne znam danas da ne pričam ovo deco po školama, ove nove generacije. Znači, uopšte, gde god odete, ne možete ovo, kontrola je na svakom, znači totalno je uzelo, ne znam više u kom procentu, kontrolu nad nama. Kao neka nevidljiva, zato je bitno osvestiti to, koliko ste ovisni u jednom danu o ovome, o mrežama, šta bi radili kad bi ovo, šta bi radili, znači uopšte da imate bar predstavu, da ste mentalno negde u nekom trenutku, na nekom nivou spremni, da imate barem odgovore, ono kao kad se preslišavate, ne znam, sednete u avion pa ona stewardesa isto dođe pa kaže, u slučaju da nestane vazduh, povucite maske ili ne znam, ovde su ovi pojasevi za vodu, ne znam. Tako i to, vi trebate u svakom trenutku da imate taj plan razvijen, šta ako ovo, šta ako ono, šta ako padne sistem, šta ako padnu kompjuteri. Ja sam sebe napravila 99,9% neovisnom od kompjutera. Što se mene tiče, svaki kompjuter sada u ovog trenutka dok ja ovo snimam može da totalno kaput završi svoju priču. Ja nigde nisam ovisna, znači sve ono što mi je bitno u životu meni se ne nalazi. Ja verujem u Akashic rekord i baš sam se davno zavitlavala kad sam krenula totalno da verujem u Akashic zapis, u veliki zapis koji postoji. Onda sve što radim, nekako radim, kažem, nek se ovo, rekla sam ovo samo da se zna da uđe u rekord, tamo ono je Akashic. Tako da što se mene tiče, evo ja sada kada bi pao ovaj ceo sistem i da se ne oporavi naredne 3 godine, ja ništa, ja ono, ne bi se radovala jer ono ne treba ni da bude, treba da bude u nekom balansu, niti bi mi to bilo tužno, bilo bi ono kao, pa dobro, pao sistem, šta sam ja to izgubila? Ništa. Sve što sam rekla ovo na YouTube-u, recimo, kad bi mi skroz sad neko uzeo ugasio totalno i YouTube kanal i pao ceo YouTube i ne znam ko se pao i više se nikad ne podigao, jednostavno ja ne gubim. Ja sam već ovo završila, sve što je rečeno u ovom trenutku već je rečeno, već je negde otišlo je u etar, otišlo je negde drugde, otišlo je u taj isti Akashic rekord. Znači, živite tako u trenutku, malo pre sam rekla, ne znam, možda i u ovom videu, kada Uran dođe na Algol, živite trenutak kao da vam je ovaj posljednji. Ne znate nikad kad ćete biti u pravu. I kada tako živite, onda se vi ne vezujete za neke informacije po nekim kompjuterima, sve. Ne bojim se da ću izgubiti neke prijatelje na internetu nisu prijatelji, pravi ljudi nikada ne mogu da se izgube i tako dalje i tako dalje. Pravi ljudi se obavezno nekako pronađu i da padne jedan sistem i drugi, oni su uvek umreženi, idemo u doba vodolije, znači da naučite da budete umreženi sa networkom ljudi koji su na vašem, da otvorite svest umreženja sa ljudima koji su na vašoj frekvenciji. Znači ja sad ovdje, neko tamo u Japanu i neko u Australiji,
nas troje se recimo trenutno nalazimo na jednoj određenoj frekvenciji i onda će da krene da radi telepatije i da mu doba telepatije između ostalog u pozitivnom smislu, u negativnom i da mu doba robota. Sad, da li ćemo to dozvoliti, promjena je tu, da li ćemo napraviti tranziciju na jedan način na koji treba kao čovečanstvo ili nećemo, vidjet ćemo. Ali pokušajte samo da razmišljate na dnevnoj bazi o tome ko ste vi bili pre 10 godina kad nije bilo ovih kompjutera i svega i kako smo dozvolili iz nesvesnog dela, nema veze, svi smo se pretvorili u te mreže, u ta razmišljenja, ne znam, u 1000 stvari, ovo samo ponavljam jednu te isto, jer nisam toliko ovisna o tome i onda ne znam ni šta da ponovim otprilike. Mogu da zamislim da ljudi koji su mnogo više ovisni o tome imaju mnogo više da kažu. Mislim, ovisni koji su dozvolili da im to diktira, kako bi rekla, život i da im diktira taj tempo. I probajte, isključite telefon na sat, dva, ostavite ga kući ili ne znam, idite negdje da vidite koliko ste postali telefon. To im je bio najlakši primer. A sve ostalo gde je? A gde je sve ostalo? Znači, postali smo robovi, ne samo materije, ono ranije bilo kao, ne znam, neko kapitalizam, bogatstvo, pa smo robovi materije. Dok smo bili robovi tako te finansijske materije, to je bilo još dobro. Ovo smo sad postali robovi ne znam čega. Znači, ovo je zaista neko, kako bi rekla, jedno određeno dno trenutno na kome se nalazimo, koje ćemo da udarimo. Morat ćemo da ga udarimo jer vidim da čovečanstvo, da ne pominjemo ova 2 rata isto koje se dešavaju. I svi mi to, što je najgore, ovo slobodno ropstvo vam je, mi svi sve to znamo. Vi kad se okačite, evo konkretno na ovaj Telegram koji ja imam, imate 50 kanala teorija zavere i neka ih tako ih zovu, ja ne volim te nazive, i oni svi otkrivaju istinu. Zašto ovi ratuju, ko je ovdje? Mi svi sve znamo, mi znamo istinu. Jedini je problem što tu niko ništa ne radi. Znači, to je bukvalno ono kao ja znam da će ova, ne znam, kuća da izgori sutra u 3 popodne i kao ono, eto ja ne radim ništa. A šta ti radiš po tom pitanju? Mislim, neke stvari ne možemo da sprečimo, treba karmički da ih prođemo, treba da prođemo kroz ta iskustva i tako dalje. Ali hoću da kažem, ovo je sad postao totalni paradoks. Mi znamo da ona, ne znam, tamo klinka Greta priča pogrešno. Mi znamo da ovi što je, neću ni imena, ova mi je mala bezazlena, što je pravio ove, što su ljudi dobijali, ove što se bavi kompjuterima, neću da kažem ime, ne podržavam frekvenciju imena. Mi znamo da je on pogrešan, a šta mi sad radimo? Ne radimo ništa po tom pitanju i dalje ono samo vrtimo jedno isto, pa on je ko papagaje neki mali. Pa on je pogrešan, pa on je napravio ovo, pa nije testirao toliko dugo, pa on je radio u Africi to, pa ne znam, sve. I mi ništa jednostavno ne radimo po tom pitanju. Mi konkretno Srbi, ajde da kažem Srbi, Nikola Tesla, dozvolili smo da tamo neki XYZ lik koji nema veze ni sa čim, baš sam skoro gledala dokumentarac o tome da one edges, pošto Tesla je vezan za, kako se to na našem jeziku zove, to oruđe što kopava, na vrh jezika mi je, ja se stvarno izvinjavam, da je on stavio to sve u svoj simbol, znači da je on znao da je jedan niko i ništa upotrebio frekvenciju i energiju najjaču na planeti Zemlji što je čovjek postao Nikola Tesla, a mi nismo to upotrebili. Znači, taj neko tamo nebitan je uspeo da uđe u kanal i da spozna koliko je Nikola Tesla bitan, koliko je Nikola Tesla jak, da celu tu priču kapira kako jeste, da napravi onaj simbol koji je ekstremno moćan za Teslin auto, i da aplicira tu energiju i da iskoristi tu energiju Tesle i svi znamo koliko je taj auto i moćan, koliko se prodaje, koliko je tu para zarađeno i čega sve ne i da upotrebi celu tu priču, a mi recimo to nismo upotrebili. Mi nemamo ni jedan produkat koji se zove Tesla. Znači mi, ako ćemo, ne znam, neki kažu da je Tesla bio Srbin, Hrvat, to što neću ulaziti to. Jednostavno, ljudi sa tog područja, da ga podelimo na pola, da je naš, Nikola Tesla je naš, čiji god naš je. Da mi nigde ništa nismo upotrebili njegovu. Ima tamo par grupa, ima ljudi koji se zalažu, snimaju filmove, sve to super,
ali gde smo mi praktično našeg Teslu upotrebili? Evo, ovaj čovek nebitan je uzeo, to je to slobodno ropstvo. Vama se plasira, što je najgore u ovom slobodnom ropstvu, je totalno slepilo, znači ono ne mogu da verujem kako su ljudi nekada toliko slepi. Vama se prezentuje da vas neko laže, da neko govori neistinu, da neko kaže, pa Tesla je dobar za ovo, ali tebi ako bi ti sad krenuo, onda kažu, ja, pa tebi onda to nije dobro i ti to poveruješ. Znači, toliko jedan paradoks, toliko nekih laži, toliko nekih stvari koje ja ne znam, stvarno ni, ono, prosto mi, eto, to mogu da kažem za Tesla, uopšte mi nije jasno. I da mi nigde nismo uspeli da upotrebimo energiju Tesla, znači taj pečat njegov, ili te njegove čuvene brojeve, 369 nisu to njegovi i pre njega su bili, ali ajde vezani su za njega i uopšte bilo šta što je vezano da smo mi nešto napravili, da je to naše, da ima pečat Tesla i da mi napravimo tu celu simboliku, da uzmemo i logo i sve i da to plasiramo i da neko od nas bude uspešan time, a ne da neko tamo XYZ, totalno nepoznat, skapira jačinu energije Tesle i upotrebi to na neki automobil koji je napravio ogromne pare i tako dalje i tako dalje. I slavu mu dono i šta sve ne. Eto, toliko od mene o slobodnom ropstvu. Znači, zapitajte se iz nesvesnog dela šta ćete još dozvoliti, koliko ćete biti slobodno pokoreni. Znači, ne postoji čovek na planeti trenutno koji može da kaže da je slobodan. Kako ste vi slobodni? Jeste, naravno, Bogu hvala dušom, jer ona pripada Bogu i to ne može nikada da se porobi tu, u tom delu svi jesmo, ali mi dozvoljavamo da na lukav način nam se podmeću neke stvari koje nemaju veze sa mozgom i mi to tako kao hipnotisani, znači totalno gledamo i ne razmišljamo kao to je to i mi prihvatamo i mi uopšte se ne pitamo, znači toliko ćemo biti stegnuti u kontrolu da na kraju naravno morat će da pukne, ali zašto da dođemo do tačke pucanja, zašto sada kažemo pa dobro evo to neću, bar na jednu stvar krenite da kažete to neću da plasiram više šta jedem po ceo dan i da stavljam na Instagram, kome je to još bitno, ne razumem, mislim uopšte ne degradiram i ne vređam, hoću da kažem ili postavite to, ali onda postavite i nešto drugo u reciprocitetu, da ima bar negde da se vidi da znači iz tog svesnog, nesvesnog dela, da iako ste slobodni robovi, bar da imate svest o tome, da priznate, da kažete evo ja sam slobodan rob i svesta sa toga i prihvatam to, kao što evo ja kažem, do određene granice, jer sve je krenulo da bude na čip, kartica na čip, pasoš na čip, ovo na čip, ovo na GPS, telefon na čip, ovo na GPS, ja ne znam da li ima još jedna stvar, sledeći smo mi na čip, ne znam, meni je to normalan redosled, ako je sve živo otišlo na čip, proizvodi, životinje, sve živo je na čipu, kartice, pasoš i lične karte, sve je na čipu i na GPS-u. Sledeći smo mi. Znači, kažem, imate granice dokle će neko ići. Ja sam, znači, dalje okej sa telefonom, okej sam s ovim čudima i ne znam sve to, ali nisam ovisna. To jako je bitno da napravite tu razliku, da ne budete ovisni, da u svakom trenutku možete da kažete ne, da ja u ovom trenutku sada mogu da zatvorim sve to i da kažem ja nisam ovisna o ovome, ja više ovo neću da koristim. I da budem okej sa time. I kad bi svi tako u jednom trenutku rekli, automatski bi podigli svest čovečanstva i onda bi došlo do na jedan lep način preokreta. Ovako, nadam se da nećemo doći do kraja, onda će na jedan malo jači, da ne kažem grublji način. Isto će doći do preokreta jer nije zamišljeno da mi robujemo nikome, pogotovo ne nekom koji je umislio da može. Mislim, opet ne postoji taj niko izvan nas, jer mi dozvoljavamo, mi smo napravili sebe slobodnim robovima. Niko nas, kažem, kao što sam malo pre rekla, nije tu ni vezivao, ni maltretirao da bi mi to radili.
Mi sami pristajemo, to je jako interesantno, to je kod tih manipulacija. Radili smo narcis empata, mnogo ćemo još o tome raditi, jer ta mala relacija empata-narcis se sad prenosi na sistem i vi. Sistem je psihopata, a vi ste empata. Pa neka, pa nema veze, pa u redu je, pa ja to razumem, dok sistem koristi i postavlja granice, a vi prihvatate te granice. Znači, sistem postavlja granicu, nema više keša, ne može ovo, ne može ono, Bitcoin 70.000, vi kažete pa super, znaš, to je okej. I ne znam, šta god sistem da postavlja, vi ste okej sa time. Radit ćemo to, jer to se sad prenosi na mnogo veći nivo i vidimo te sisteme koje misle da mogu i onda na kraju će vidjeti da ne mogu i doći ćemo do kolapsa, nažalost, doći ćemo do tragičnog scenarija. Da li zaista je to neminovno? Ako je neminovno, dajte što pre, ako ne, onda se budite, shvatite da ste u današnjem vremenu slobodni robovi. Totalno ste robovi, znači samo na izgled slobodni zato što niste vezani, niste u zatvoru sa rešetkama, niste vezani nekim lancima i niste na pijaci za roblje da se vama trguje. Eto, to je ta neka jedina razlika. Inače, robovi jeste svi, mi smo danas jako veliki robovi. Da vi ne možete da kažete ni jednu reč, ono ima tamo, mislim da je Boske, da ne možete da kažete ni jednu reč na ovoj mreži ili na onoj mreži da vama posle 10 dana ne isključe kanal. Znači ja moj kanal održavam u ovom maniru, sasvim drugačije, ne pričam ni protiv koga, znam kako to da upakujem. Nisam za sada koja sam dobro imala i nijednu opomenu, mislim čega. Ja pričam nauku, ovo je nauka življenja, moj kanal je nauka življenja. Ne pričam onako, kako bi rekla, sa jednog tog fizičkog brutalnog nivoa. Pričam sa jednog malo perfidnijeg, prefinjenog nivoa, ali identično ista stvar. Identično ista stvar, samo na moj način. Eto, 47 minuta. Odo ja, a vi doviđenja do sledećeg gledanja.